Bosna i Hercegovina je složena zemlja sastavljena od dva entiteta, tri konstitutivna naroda, što otežava politički život, ali svakako ono što treba reći i izuzeti da Bosna i Hercegovina jeste stabilna zemlja za biznis i da to pokazuje vrijeme koje smo iza sebe ostavili. U Bosni i Hercegovini danas možete slobodno da investirate i sa sigurnošću da razvijete svoj biznis. I to je ono što je veoma važno i što pomaže, naravno, nama da ovde obezbedimo stabilan i siguran budućnost. Prioriteti svakako Bosni i Hercegovini jeste sigurnost, bezbednost, naravno i razvoj.